Na kraju 2007. Novosadska toplana bankama nije dugovala ni dinara, a dobavljačima energenata dugovala je pola milijardi dinara. Onda je počelo zaduživanje kod banaka, ali je povećavani dug za gas i za mazut. Tako su 31. decembra 2011. obaveze toplane prema bankama bile nešto manje od 19 miliona evra, a za energente gotovo 13 miliona evra. U rukovodstvu kažu da više nemaju nameru da cenom grejanja čuvaju socijalni mir u Novom Sadu. To bi trebalo pitati rukovodstvo koje je tada radilo, šta je radilo u gradu ili u firmama u kojima se rukovodilo na takav način. Mi nemamo odmah da vam kažem nameru da rukovodimo na takav način. Radit ćemo onoliko koliko bude. Koliko para, toliko muzike. Koliko para u prevodu, toliko i grejanja. Znači moraju ljudi shvatiti da ne može da funkcioniše ovakav sistema da ima potražnju 2,5 milijarde. Kako da funkcioniše? Uz napomenu da stanje u toplani nije alarmantno, već da je preduzeće pred kolapsom, rukovodstvo apeluje na potrošače da izmire dugove koji su narasli do 2,5 milijarde dinara. Reprogramom dugova i domaćinskim poslovanjem, tvrde u toplani, ukupan dug je za poslednjih 5 meseci smanjen za 800 miliona dinara, ali robnim rezervama duguju 4200 tona mazuta, uskoro stižu novi računi dobavljača i subvencija odobrena poslednjim rebalansom gradskog budžeta neće biti dovoljna za normalno funkcionisanje preduzeća. Ono što nas zabrinjava je ovo neplaćanje i ovo što nigde para nema, dobili ste, kaže, 110 miliona. Šta smo dobili? I šta je 110 miliona za ovu firmu? Dobili utrošeno unapred za radničku ulicu. Iako su u toplani govorili o planovima i investicijama, bez pomoći grada toga, kažu, naredne godine neće biti, a možda neće biti ni grejanja. A kada je reč o nezavisnoj finansijskoj situaciji, novo rukovodstvo najavljuje angažovanje nezavisnog revizora koji će proveriti poslovanje preduzeća prethodnih godina.